Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i o aktualnim dešavanjima. Sa mnom će večeras govoriti gospodin Milenko Jovanov, potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer i dobro mi došli, evo, po treći put, ili tako? Dobro večer, bolje se našao, tako je. Evo, ja bih za početak da krenemo ovu temu, što evo, već 38. ili već danas 39. dan, kako se vodi najprljavija, kako bih rekla, kampanja protiv predsjednika Aleksandra Vučića. Pa samo ovako jedan opšti komentar na sva ova dešavanja. Evo, čuli smo vašeg kolegu Vladimira Đukanovića ovih dana i negde ste, čini mi se, vas dvojica bili najglasniji tu. Rekao bih da mi danas imamo jedan model ponašanja. A to je da svaka lopuža u Srbiji, svaka bitanga, svaki hohštapler koji u nekom momentu bude uhvaćen zbog onih nedela koje čini. Da li utaje poreza, da li reketiranje, da li nešto treće. Krene da na sva usta najbrutalnije, najodvratnije pljuje po Aleksandru Vučiću, jer mu je valjda bolje da sebe predstavi kao žrtvu nekakvog režima, nego da sebe predstavi onakav kakav jeste, a to je bitanga, lopuža, reketaš i hohštapar. E, to je ono što mi imamo i ovdje priliku da vidimo. Dakle, neko ko je utajio porez državi, neko ko je od državnih banaka uzimao pare na nekakve kredite koje nije imao nameru da vraća, neko ko jednostavno krši zakone ove zemlje, neće da ispuni ono što mu je obaveza, nego kaže ja ulazim u politiku, moj najveći protivnik je Aleksandar Vučić i sada kad me teraju da platim porez i da vratim pare koje sam uzeo iz banke, to je politički pritisak. E, u takvoj situaciji se nalazi Aleksandar Vučić, dakle, da se bukvalno najgorim lažima i najgorim klevetama i uvredama ti ljudi obraćaju kada je on u pitanju, razvlače ga, dakle, evo, ovo je nezabeleženo, dakle, 40 dana faktički na naslovnoj, svaki dan na naslovnoj strani sa novim pogrdnim nekim komentarom i uvredom. Najgori mogućim lažima i izmišljotinama, tu angažuju Boga, pite koga sve, to se skupilo i kusu i repato od oca i od gore majke, i svako svoje neke frustracije lične iznosi, a sve samo da bi se omogućilo jednom čovjeku da ne plati porez. Da bi se omogućilo Aleksandru Rodiću da ne plati čovjek. Znači, da budemo potpuno konkretni, da se ne igramo sa krivalica. Ali mi smo vidjeli da svi moraju da plaćaju porez, pa i članovi, i funkcioneri, i Srpske napredne stranke, svi, dakle, se i bave. To jednostavno ne možete vi, dakle, vama dođe poresko rešenje, poreska uprava radi svoj posao i ne možete vi da se pogađate oko toga. To ni u jednoj drugoj, ni u jednoj zemlji na svetu ne možete da se pogađate oko toga. Dakle, ako se oko toga pogađamo, oko čega, onda možemo sve da se pogađamo. Onda možemo se pogađamo oko toga i da li treba za bilo koje drugo krivično delo da se odgovara ili ne da se ne odgovara. Pa evo da se dogovorimo onda da i prelazak na crveno nije tako. Možemo da dogovorimo da jeste prekršaj, a možda i nije prekršaj. Pa vožnje u alkoholisanom stanju možda i jeste, možda i nije. Pa mislim, gde je tu kraj? Da ne pričamo o težim krivičnim delima. Dakle, neplaćanje poreza je u svim pravnim sistemima jedno od najtežih krivičnih dela. Dakle, u Sjedinjenim državama to je u rangu najtežih krivičnih dela. Dakle, ovo nigde ne bi prošlo tako ovako ponašanje gospodina Aleksandra Rodića, pa naravno da ne bi, ali ne znam ko je navikao te ljude da je to normalno ponašanje i ko je njima uvrteo u glavu da je moguće cenkanje po tom pitanju. Jer ne bi se oni ponašali tako bez veze. Dakle, očigledno je da u nekom prošlom vremenu, u vreme nekih drugih ljudi koji su bili na vlasti, neki drugi stranak, i tekako moglo da se dogovara da li će neko da plati porez ili neće da plati porez, da li će da uradi ovo ili neće da uradi ono, da li će se ponaša u skladu sa zakonom ili neće da se ponaša u skladu sa zakonom. I da je Aleksandar Vučić presekao tu negativnu spiralu po državu najviše, jer odakle državi pare za puteve, odakle državi pare za bolnice, odakle državi pare za školu, pa od poreza. To je prihod koji država ostvaruje da bi mogla dalje da ulaže. I onaj ko otima to i onaj ko ne plaća, bukvalno otima od svakog građanina Srbije ponaosob. Jer ne možeš da dobiješ put, ne možeš da dobiješ ne znam, novu stolariju za školu u kojoj ti dete ide, ne može u bolnici da se kupe prekrivači ili ne znam, kreveti ili da se nešto uradi zato što nema para zato što takvi kao Aleksandar Rodić neće da plati porez. Ali i to je ono što je suština. Ali ih je očigledno neko navikao da tako rade. Da, i neko im je omogućio. Kako je to prolazilo? Pa izgleda da jeste, jer u nekim prethodnim godinama također, ako se setimo, kako se vratimo malo unazad, vidimo da je bilo najavljivano da Kurir
i njegove firme, ili kako to već idu povezana lica, ne plaćaju poreze ove zemlje, a onda odjednom sve legne i pojavu vuk magare, nikom ništa. Kako to? Zašto to? Kako je mogao Aleksandar Rodić dobio od Razvojne banke, od Bojana Pajtića i od Razvojne banke Vojvodine 3 miliona evra? 3 miliona evra novca građana Srbije koji žive u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Neko je izneo iz Razvojne banke Vojvodine u nameri da ih nikad ne vrati. Kako je to moguće? I sad on, Rodić, nama soli pamet o tome šta i kako treba da se radi, a Pajtić tvituje i zabavlja Srbiju, on objašnjava šta i kako treba. On, koji je sve to omogućavao. Gospodin Rodić ponaša kao žrtva, a eto, video je jako dobro video, kao i svi mi, da su i funkcioneri Srpske napredne stranke za korupciju čak bili privođeni, da ne kažem sada, i kad je reč i o plaćanju poreza, dakle, isti zakon članska za sve. Članska karta Srpske napredne stranke, kao ni članska karta bilo koje druge stranke, ne može da vam bude ni olakšavajuća, ni otežavajuća okolnost. To je prosto činjenica da ste vi član neke stranke. A da li ste platili porez, da li ste izvršili krivično delo, da li ste, ne znam nija šta uradili, to je ono što će sud da proceni i nadležni organi, u ovom slučaju Poreska uprava. Dakle, da li je neko član Srpske napredne stranke ili nije, da li je neko član Demokratske stranke ili nije, to je njegova lična stvar. Ali to ne može nikoga ni da amnestira, ni da, da automatski optuži ili oteža okolnosti u kojima već jeste, kada je u pitanju poštovanje prava. Dakle, vi jednostavno ili nešto ste uradili ili niste uradili. Koji ste član stranke? A to što se pretvaraju žrtve, to je ovo što sam rekao na samom početku. Da je to ta mantra. Da oni jednostavno shvate da će biti vrlo jasno svim građanima o kakvim se tu likovima radi, da su to reketaši, hokštapleri, bitange, i da jednostavno u takvoj situaciji oni pokušavaju sebe da predstave kao političke žrtve, a u stvari oni nisu političke žrtve, nego reketaši, hokštapleri i bitange. I prljava kampanja je počela sada tek kad se povela priča o porezu, a ranije kada nije pomenuta ta priča, dok još nije došlo do toga, oni su na neki način bili, da kažem, i naklonjeni. U nekom trenutku Srpske napredne stranke nisu pisali. Oni su pozvali u posetu Adria Media grupi Aleksandra Vučića. Da, šta se to promenilo u roku od nekoliko meseci? Šta se to promenilo? Tražio si od Vučića da ne platiš porez. I on je rekao, ma važi, juče. I sad Vučić je najgori na svetu. I sad ovdje postoji jedan nevjerovatan apsurd da opozicija govori, dakle, o cenzuri u medijima. Videli smo kako je bilo i u kampanji ovoj poslednjoj i o prezastupljenosti članova Srpske napredne stranke na televiziji, a onda imamo ovakvu situaciju gdje oni 39 dana dakle, vode prljavu kampanju. Govoriti o cenzuri u medijima, a pritom vaša priča o cenzuri u medijima izlazi u medijima, to vam je oksimoron. To je... Da, klasično, da. Kontradiktorno u potpunosti. Znači, ako je nešto cenzura, ako postoji cenzura, onda ništa ne može ni da izađe. Ne možete vi da se žalite na cenzuru u zemljama u kojima postoji cenzura. Kao što ne možete da se žalite da postoji, da je diktatura u zemlji u kojoj je stvarno diktatura. Tamo gde je diktatura, onaj ko kaže da je diktatura, više neće imati priliku da to ponovi. I to ne da kaže javno, nego da kaže u četiri zida. Znači, to je takva gomila gluposti. Da je to neverovatno. I oni toliko daju autogolove, toliko nisu u stanju da pronađu bilo kakvu ozbiljnu, kako bih rekao, političku priču za svoj nastup. Nego se bave isključivo mržnjom prema Aleksandru Vučiću. Apsolutno ne. Upravo to hoću da kažem. Nisu u stanju da pronađu nikakvu ozbiljnu političku priču, nisu u stanju da ponude nikakvu ozbiljna politička rešenja, nisu u stanju da ponude građanima bilo šta, što bi građani prepoznali kao nešto što im je u interesu da podrže, i onda golom mržnjom prema Aleksandru Vučiću pokušavaju da nadomeste sve to što nemaju. Golom mržnjom, ogoljenom mržnjom, najgorom mogućem mržnjom. I mi jednostavno vidimo situaciju da oni tom mantrom o diktaturi, o neslobodi štampe, o ovom ili onome, pokušavaju opet da zamene činjenicu da nemaju nikakav program i da nemaju nikakvu politiku i da naravno optuže Aleksandra Vučića za sve to. I ja vas onda pitam i pitam sve. Ok, ako je diktatura, kako možete da tvrdite u onoliko medija da je diktatura? Pogledajte, svi skoro nedeljnici osim Pečata su
više opozicioni nego što su. Se, ovaj, ali pečat nije provladin list, da, budući da politika koju pečat zastupa je prilično različita od onoga što zastupa vlada i što zastupa Srpska napredna stranka. Onda pogledajte dnevne listove, ne računajući jedne dnevne novine, dakle Informer, koje su naklonjene Aleksandru Vučiću, rekao bih lično, više nego Srpskoj naprednoj stranci. Sve ostale su manje ili više kritične prema vlasti Srpske napredne stranke. I prema vladi i prema Vučiću lično. I onda dolazite i do televizija, osim jedne privatne televizije. Sve druge su itekako naklonjene više opoziciji nego vladajućim strankama. I Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću. E to je kad tako izgleda medijska slika Srbije. To što oni pokušavaju da drugačije predstave, izvinite, ali nije moguće. Jer svako može da vidi. Nemoguće je u zemlji u kojoj kažete kako Vučić uređuje sve medije da se desi da analitičar iz Hrvatske bude veća vest i prva vest u dnevniku, a da Aleksandar Vučić bude u 15. minutu. To je, dakle, tako Aleksandar Vučić uređuje vest. Stavi hrvatskog analitičara kao glavnu vest, a sebe stavi u 15. minutu. Pa ko može da poveruje u te besmislice? Ko jednostavno može da poveruje u te gluposti koje oni pričaju? Pa niko. Tu se pa ne radi o neznanju novinara, šta je prednost, šta je... Šta je jednostavno dolazi situaciju da zaista ne možete da verujete šta oni pričaju. Ja pričam o RTS-u, javnom servisu, naravno, tu, na koji bi najveći utjecaj... To prosto nije slučajnost. Pa naravno, ali hoću da vam kažem drugu stvar. Ako bi negde trebalo da ima uticaja vlasti, to je onda na javni servis. Ako pričam uopšte od uticaju vlasti. To bi moglo nekako da razumem. To smo videli tokom predsjedničke kampanje. Imali prilike da vidimo. Ma ne, imali smo prilike da vidimo to kažem, tokom izbora. Kažem najsvežije, evo sad ovo što je bilo. I nekih prethodnih izbora kada je... Da ne pričamo onih 2012. Tako je, o tim izborima predsjedničkim, na te izbore imamo u vidu. Dakle, pa smo videli kako izgleda zloupotreba medija. Ono što se ovde dešava jeste nešto sasvim obrnuto i oni bukvalno pokušavaju na način optužujući Vučića u stvari da sakriju ono što se zapravo dešava po sistemu držite lopova. I to je ono što... Pa se može iz svega toga izvesti prosto im zaključak da mediji, dakle u Srbiji, nisu naklonjeni vladi. Suštinski nisu. Suštinski nisu. U ogromnoj manjini. Dakle, jedna televizija, jedan dnevni list i jedan neutralni nedeljnik. To je sve što možemo da kažemo da na neki način podržava Vučića ili vlast. I neverovatno je, i uprkos tome, Srpska napredna stranka, evo po... Ali imate, izvinite, još jednu stvar koja je vrlo bitna. I svugde u svetu imate medije koji su provladini, koji su antivladini, znači kritički. Što je normalno, da. I vrlo često, čak i kod nas, kada se prenose informacije iz nekih stranih glasila, i građani su to verovatno imali prilike da čuju i na dnevniku i u medijima kad pročitaju, pa kaže provladin list taj i taj, kaže to i to. A ovdje se stvara atmosfera da je sramota podržavati Vučića. Da, ovdje imate jedan koji je sam protiv svih medija. Dakle. A ne samo to, nego ovdje se pravi atmosfera da ako podržavaš Vučića, to je nešto pogrešno, to je nešto naopako. Ti nisi slobodan novinar. Kao da niko kao slobodna ličnost ne može da kaže da meni se sviđa što ovaj čovjek radi. Meni se sviđa što ovaj čovjek radi u ekonomiji, meni se sviđa što je napravio više autoputa nego svi drugi pre njega zajedno. Sviđa mi se što je vratio ovoj zemlji dostojanstvo, sviđa mi se što je vratio ovoj zemlji poštovanje u svetu, sviđa mi se što srpska ekonomija jača, sviđa mi se što imamo suficit u budžetu, sviđa mi se što se ponašamo ozbiljno i odgovorno, sviđa mi se što na kraju krajeva imamo neki plan šta radimo. Za razliku od svih prethodnih godina kada smo bauljali po mraku koji izgubljeni unaokolo, pričali da nam je svetska ekonomska kriza razvojna šansa i ne znam nije šta sve. Dakle, i sada neko kaže, da, sviđa mi se sve ovo, i oni mi kažu, aha, to ti nisi slobodna novinar, ti si, ne znam, Vučićev plaćenik, bot ili ne znam ništa. E, to je atmosfera koju oni prave. Pa čekajte, šta to znači? Da 2 miliona građana koji su podržali Vučića na prethodnim izborima, to su botovi, to su, ne znam, sendvičari i tako dalje. E, zato oni ne mogu da pobede u Srbiji. Nemaju program, nemaju politiku i potcenjuju narod sopstvene zemlje. Ali prljava kampanja protiv predsjednika Vučića nije uspjela da prevari, kako bih rekla, građane. Evo imamo najnovije istraživanje strategic marketinga gde je Srpska napredna stranka, ukoliko bi se u ovom trenutku održali vanredni parlamentarni izbori, bi imala 53% podrške građana, ostali su, čini mi se, Saša Janković nekih 17 i drugi koji nisu vredni pomena, prosto ne bi ni prešli cenu. To je zato što narod itekako zna i narod itekako osjeća ko je onaj ko stoji
uz narod... Ali nevjerovatno u ovom trenutku, baš da. Kada je ta kampanja, da su takvi rezultati. Ali narod osjeća ko je onaj ko stoji uz narod, kome je stalo do naroda i ko radi za narod i za državu. Mm-hmm. Za razliku od onih koji radi isključivo za sebe i za svoju korist. I narod prepoznaje i vrlo dobro razlikuje. I možda nekad i nije u stanju da objasni šta je to što osjeća, ali negdje intimno osjeća ko je onaj koga treba da bude podržan. I kao reakciju na to, mi imamo odnos opozicionih stranaka, nekih opozicionih lidera, da je narod, kako kaže Bojan Pajtić, zatucan ili kako je već rekao. Da, i kako su glasači Srpske stranke krezavi, neuki. Krezubi, neuki, neobrazovani. Ja nisam srela, recimo, te krezave, pa, ne znam, stvarno. U svakom slučaju, i ako jesu, to je posljedica toga što su radili Pajtić i njegova žuta vlast. Dakle, oni su osiromašili ovaj narod, mm-hmm. da bi sebe bogatili. Mm-hmm. I koliko su oni bogati, toliko su danas građani siromašni. Mm-hmm. I oni nemaju pravo nikoga da prozivaju ni za što. Ali ono što jeste poenta, to je da oni, dakle, kao u onom filmu Tri karte za Hollywood, napravit ćemo mi sebi drugi narod. Oni će da napravi neki drugi narod koji će njih da poštuje. Jer ovaj narod ih ne poštuje. I ovaj narod ih je prepoznao kao loš. Da će se njima ikad više dogoditi narod, tako kažem. Pa, ne znam, ali u svakom slučaju... Što oni očekuju, kažu, da će da pobjede ovo u gradski izbori, pa, da, već najavljaju. Da, imali ste izjavu i Saša Jankovića koji je rekao da će onda izađe na ulicu kada to bude, ne znam nija koliko, i kad će oni na ulici da reše. Ono što je problem, to je da oni u 2017. godini pričaju u ulici. Da oni više od besa i od nemoći ne znaju šta će. Oni u 2017. godini pričaju o ulici, o neredima, o destabilizaciji države. Pokušali su. Pa jesu, i pokazalo se kako su prošli. Dakle, kad su imali špiceva sa dovođenjem ljudi iz čitave Srbije, sa ne znam kakvim kampanjama, uspjeli zakupe 8.000 ljudi u Beogradu. Pa, znate kako? Skupštine Srpska napredna stranka, kada bi organizovala skup na koji bi došlo 8.000 ljudi, ja mislim da bi tu bilo mnogo smena i razrešenja posle toga. Jer je to bi bio za nas strašan neuspeh. Dakle, oni koji sebe predstavljaju mnogo strašnim i mnogo jakim, nisu u stanju da skupe iz cele Srbije u Beogradu više od 8.000 ljudi. I to je podrška koju oni mogu da ostvare. Onda ste videli na što to liči, to se pretvara onda u liče prozike. Oni zaustave automobil Aleksandra Martinovića, psuju ga, pljuju ga, čovjek izlazi sa svog posla. Pa na što to liči? Znači, na što to liči? Zamislite vi da Srpska napredna stranka organizuje svoje pristalice koje će da stoje ispred Skupštine Srbije i da kada izlaze poslanici vladajućih stranaka dobacuju, vređaju i tako dalje. Pa na što bi to ličilo? Poslanici i opozicijih stranaka. Na što bi to ličilo? Pa bili bi prikazani kao huni, kao varvari, kao najgori na svetu, kao da smo ne znam nije šta. A oni to rade. Oni to organizuju. I podržavaju ih oni koji su unutar te skupštine opozicioni poslanici. Oni izađu pa pričaju tamo s njima, pa im daju podršku, pa ne znam ništa. A onda izađe Aleksandar Martinović i oni psuju majku. I na što to liči? E, to je ona Srbija koju oni... I to građani vide. I sve građani vide i vrlo dobro znaju ko šta radi i zato podržavaju Aleksandra Vučića, a ne podržavaju sve oni. Vi se sećate prilikom preuzimanja dužnosti i polaganja zakletve, gospodin Aleksandar Vučić je izašao i izvinio se čak novinarima koji su napadnuti na onom skupu koji je bio ispred skupine. Znači, ajmo da vidimo tu šta se desilo. Dakle, vi ste imali jedan skup koji je najavljen mjesec dana ranije. Znači, vi po zakonu, čini mi se, 48 sati ranije, ako se ja ne varam, možete da prijavite skup. Mm-hmm. Ovaj skup je ne 48 sati, nego malte ne 48 dana ranije prijavljen. I svi su znali da je to legalan, legitiman skup Srpske napredne stranke koja je želela da na taj način isprati polaganje zakletve svog predsjednika stranke i predsjednika Republike Aleksandra Vučića, koji je dobio više od 2 miliona građana, da omogući građanima da vide svog predsjednika. Oni koji su pre toga, bez ikakvog prava, oni su imali pravo da protestuju, svako ima pravo da protestuju, ali nijedan skup nisu prijavili. I danima su zaustavljali saobraćaj po Beogradu, nezakonito. Držali mitinge nezakonito, određivali trase nezakonito. Znači, sve im je pušteno. Nijednog policajca nije bilo, nikakvog nasilja nije bilo, ničega nije bilo. Niko ima nije rekao. Izvolite, radite, ovo je demokratska zemlja, svako ima pravo da iskaže svoj stav.
Oni koji su, dakle, sve to radili, pokušali su da dođu na skup koji je uredno prijavljen, mnogo pre održavanja, dobro organizovan, da bi provocirali, da bi izazvali sukobe i krv na beogradskim ulicama. I oni su se organizovali među... I oni su se organizovali da to urade. Po zakonu, obezbeđenje skupova je dužno da reaguje. I to što je neko sprečio napade na pristalice Srpske napredne stranke, što je sprečio one koji su stajali, pravili su to kao toplog zeca kroz koji treba da prođu ljudi koji dolaze da podrže Aleksandra Vučića, a ovi sa jedne i sa druge strane da ih pljuju, da im dobacuju. I to je trebalo da se pusti tako, a šta, na šta to liči? To što oni doživljavaju ljude koji podržavaju Aleksandra Vučića nižom rasom. I to što sve nas i Srpske napredne stranke doživljavaju kao nižu rasu. To je njihov problem. Ne razumijem, ali su prilike toliko godina da se problem, iskažu u Vojvodini 15, 16. U Srbiji to je, 16. To je njihov problem i to je nešto što predstavlja njihovu dijagnozu. Ozbiljnu dijagnozu. Ali niko na to neće da pristane i niko im neće dozvoliti da se tako ponašaju. I to jednostavno moraju da shvate. Jer su svi građani ove zemlje jednaki. To što oni za sebe misle da su supermeni, to je njihov problem. Ali to ako krene na vreme, može i da se leči. Ako ne krene na vreme, mislim da neće moći da izađu na kraj sa tim problemom. I onda imate situaciju da Kurir objavi fotografiju predsjednika Aleksandra Vučića, u načelu piše lešinar. Da. Sad ja vas pitam, je lešinar neko ko neće da dozvoli da se tajkuni i bogate prosto na račun građana Srbije koji... Pa ne, lešinar je onaj ko neće da dozvoli da postoji neko u Srbiji ko ne plaća porez. Znači, da je... Ajde da zamislimo. Mislim, uopšte ta jeziva... Ajde da zamislimo. Reč. Pa naravno, ali ajde da zamislimo da se stvar obrne. I ajde da zamislimo da je Aleksandar Vučić ono što nije. I što nikada nije bio i što nikada neće biti. I da Aleksandar Vučić kaže, ok, ajde da vidimo pod uticaj mog autoriteta, da vidimo da se tu nešto... Ko što su ovi žuti radili? Da se prolongira, znate kako to ide? U fioku, pa... Kad se pa dok ne zastane. Da, tako je bilo. Jel bi tad bio lešinar? Pa ne, tad bi bio genije, bio bi, ne znam nija kako bi ga hvalili. Isti ti. Znači, oni će sve da smisle. Oni će najgore da ga napadaju. Oni će najviše da ga pljuju. A samo jednu stvar neće da uradi, a to je da plati porez. A predsjednik Vučić će rekao da neće, samo neće popustiti. Naravno da neće, i on nema pravo da popusti. Ja znam i iskreno rečeno, znam da mu nije, da to nije jednostavna situacija, znam da to nije neprija ni njemu, ni njegove porodice, u tom smislu da nije jednostavno da vidite svako jutro naslovnu stranu sa vašim likom i nekom novom bljutinom, izmišljotinom i uvredom, ali Srbija nema pravo da dozvoli da se vraća unazad. Ovo je vraćanje Srbije unazad. Ovo je najbolji primer pokušaja vraćanja Srbije unazad. I mi smo obećali narodu da to nećemo da dozvolimo. Ono što je opozicija pričala u toj kampanji kako Srpska napredna stranka vraća, ne znam, Srbiju... Ne, pa oni podržavaju čovjeka koji neće da plaća porez. 200 godina. Dakle, mi treba krajnje iskreno. I Aleksandar Vučić je najavio dijalog o Kosovu i Metohiji kao važnoj temi i o izmeni Ustava. Kao važnim temama na kojima treba da ostvarimo što veće saglasje unutar sebe, unutar naroda kao takvog, unutar politike. Čara, da kompletne, ne političar, to sad glupo sam rekao, dakle ne političar, nego unutar kompletne javnosti srpske. I akademije, i crkve, i nevladinih organizacija, i političkih stranaka, dakle najširi mogući, da vidimo šta je ono što mi u stvari jesmo, šta nismo. Ali izgleda da postoji i treća tema o kojoj treba da se razgovara, to je da li u Srbiji treba da se plaća porez ili ne treba da se plaća porez, i da li u Srbiji zakon važi jednako za sve, ili za one koji su protiv Aleksandra Vučića ne važe nikakvi zakoni. Pa kad ih privede policija zbog toga što su krali po Vojvodini ili po institucijama države Srbije, onda oni kažu to je politički progon. Pa ne, progon je tebe neko što ima člansku kartu bilo koje stranke. Tebe progone organi ove zemlje, to je, dakle, kad kažem progone, nije to onaj progon kako, nego to, dakle, zakonom propisano gonjenje onih koji vrše krivično delo. Dakle, tebe neko zove na sud, bre, da objasniš zašto si mazno pare.
A ne, da li si član neke stranke ili nije član neke stranke, koga bre briga da li si član stranke? Predsjedniku Vučiću i uopšte Srpskoj naprednoj stranci se stalno spočitava kako ne brinu dovoljno o bolesnoj deci, kako nam se deca, ne znam, leče SMS-ovima. To je objasnio lepo predsjednik i u emisiji Ćirilica u ovoj posljednjoj. I nevjerovatno je da, recimo, gospodin Pajtić još uvek nije odgovarao za nesrećni Heterlend i onih 165 miliona dinara, a ovdje imamo situaciju gdje oni pričaju, dakle, o tome kako Srpska napredna stranka ne brine o deci. A pa jasno je to svakome, dakle, to su neke mantre koje se ponavljaju i koje oni pokušavaju da upornim najavljanjem, onim Gebelsovskim načinom razmišljanja, dakle, 100 puta ponavljena laž će biti istina. A čuli smo podatke koliko je zaradio, koliko je prikupljeno novca. Pa jasno, ali koga briga za podatke? Pa tim gore za podatke. Tim gore za istinu. Dakle, vi u jednoj godini omogućite više novca nego svi ti koji organizuju sve te, mislim, u redu je i to, ali sad taj humanitarni rad je limitiran, jednostavno ne možete vi da postignete ne znam nijakoliko efekta. Država je ipak jača od svakog pojedinca i svake organizacije. Dakle, vi date desetostruko više od onih koji organizuju ove vrste pomoći humanitarnog rada i onda oni kažu, a ne, kao, to ništa ne postoji, samo ovo postoji što smo mi rekli. Dajte. Dakle, neverovatno je čime se ljudi služe, neverovatna je slika koju oni žele da predstavljaju i nije mi jasno zašto ne žele barem realno da sagledaju, ne treba da hvale. Ne očekujemo od opozicije da hvali vlast. Zaista to ne bi bilo ni prirodno ni normalno. Ali očekujem barem da vide ono što jeste, jer toliko sposobni jesu, da vide ono što jeste, da tu svoju bolesnu mržnju, barem na minut samo, stišaju ako je moguće ikako, da pogledaju kako stvari stvarno stoje, pa da onda, ako postoji nekog prostora za kritiku, upute kritiku koja će biti takva da se još više i bolje radi. A ne da se izmišljaju gluposti, da se stvari okreću, ne bi li se predstavile onakve kakve nisu. A kako komentarišete izjavu vaše kolege, narodnog poslanika Vladimira Đukanovića, koji je rekao da je trebalo mnogo više ljudi iz Srpske napredne stranke da podrži u ovom trenutku Aleksandra Vučića? Po njegovom mišljenju nisu svi se baš pokazali kao... Iskreno rečeno, mislim solidarni da... Solidarni u ovoj situaciji. To jeste problem. I ta vrsta solidarnosti unutar stranke mora da bude mnogo jača i vidljivija. Ako funkcioneri stranke nisu u stanju da podrže predsjednika stranke, kako će onda da podrže bilo kog člana, kako se to kaže, pod znacima navoda, običnog? Pa tu neki strah postoji ili šta? Pa ja sam tu saglasan sa Đukanovićem. Dakle, ako imate strah, onda niste trebali, onda ste pogrešili profesiju. I ako vam je zadnjica i mir važniji od bilo čega drugog, od nečega za što se borite, onda ste pogrešili profesiju. Ja sam u to uveren. Dakle, ili ako si se uhvatio u kolo, onda igraj. Ako neš da igraš, izađi iz kola, brate. Sedi sa strane, pa niko te ne spominjati. Svako ko je zakoračio u javni život i u javnu sferu, treba da bude spreman na sve ono što to nosi. I nisu tu uvek samo lovorike. E sad, kad su neke pozitivne stvari, koje opet Vučić uradi, e onda su tu svi da se slikaju, da se nameste, da se lepo utegnu, da se lepo obuku i da kažu, i mi smo tu. E, a kad je teško, onda Vučić sam na vetrometini. To nije korektno. To nije korektno. Onda barem kad je dobro, onda se skloni. Onda se skloni uvek. I skloni se iz svega. Ili učestvuj do kraja. Znači, treće nema. Treće je licemerje. I nije korektno. I nije pošteno. Jer, kažem, kako će sutra da zaštiti člana stranke Peru Petrovića iz nekog mesta, nije bitno, u unutrašnjosti, koji ima problem zato što ga proganja tamo, ne znam, nije neko. Pa baš će ga biti briga. E sad, ako vi imate nekoga ko se tako ponaša, onda pitanje je da li zaslužuje da bude na poziciji na kojoj jeste. Evo sad da se bavimo malo ovom drugom temom, drugom delu emisije. Zanima me šta mislite o ovoj izjavi gospodina Saše Jankovića da je upravo Vučićev režim proganja novinare. Evo, imali smo ovaj slučaj upada u stan novinarke Mreže za istraživanje kriminala i korupcije, gde on rekao da su to sve afere Vučićevog režima.
Dakle, Srpska napredna stranka poziva apsolutno da se istraži sve. I nema problem sa tim. Ali Saša Janković, ja ne znam, ima ozbiljan problem da... Ja sad ne znam, ne mogu stručno da kažem kako se to zove, jer nisam stručnjak iz te oblasti, ali on u svemu vidi Vučić. Ja mislim, evo, juče je bio najtopliji dan ove godine, ili ova nedelja je najtoplija, verovatno je kriv Vučić. I kad padne kiša, kriv je Vučić. I kad sad kad krene da grmi ili da puca, to će opet biti kriv Vučić. Ja više 60 stepeni, ali 50. Da, tako da to je za sve kriv Vučić. Saša Janković u svemu vidi Vučića, ali to već ja ne mogu da komentariš jer nisam stručan. Ono što jeste problem, to je da, kažem, da napade na Vučića iz tog ugla pokušavaju da sprovedu oni koji dele novine na podobne i nepodobne, na one kojima hoće i kojima neće da daju izjave, na one kojima dozvoljavaju i na one kojima ne dozvoljavaju da uđu na njihove konferencije za štampu i tako dalje. I oni pričaju o tome da je novinarstvo ugroženo. Oni koji su organizovali protest ispred Informera, bre, protest ispred privatnih novina. Čovjek može da piše šta god hoće. Znači, šta god hoće može da piše, njegovu uređivačku politiku, njegova stvar. Privatne novine i čovjek objavljuje i funkcioniše preko tržišta. Dakle, ako bude pisao ono što ljudi žele da čitaju, on će imati veći tiraž, veći promet, veći uticaj, više reklama i tako dalje. Ako ne bude, sve obrnuto. I sad vi protestujete kako pišu i neke privatne novine. Na što to liči? Ali jednom Saša Janković štiti sada novinare, ali štiti... ne sjećam se da je to radio dok štiti, je bio zaštitnik građana. Saša Janković štiti, ma ne, pa koga on štiti kao zaštitnik građana? On kao zaštitnik građana štitio svoju platu od 3000 evra. Za sve ostalo ga baš bilo briga. Čak i sam ugrozio bezbednost građana svojim kontraverznim plašenjem. Pa evo sad vam je izašlo ovo kako su uzimali ove parking mesta, pa kako je preko nekih porodičnih veza sa rodićem ovim iz istih ovog kurira pravio varijante za održavanje tih automobila koje je imao. Tako da pustite Saša Jankovića. Kako Saša Janković, šta radi Saša Janković, to je posebna tema. Ili imate ovoga, kako se zove ovaj, iz Zaječara, što je pričao, kaže, Vučić je dao ceduljicu na koje je pisalo kako treba firme da dobiju posao, kaže, to je bilo u drugoj polovini 2015. i to su morali da rade, kaže, sve firme u Srbiji i autonomnoj pokrajini Vojvodini. A znate ko je bio na vlasti u autonomnoj pokrajini Vojvodini 2015. godine, drugoj polovini 2015. godine? Pa Pajtić. Znači, Vučić dao Pajtiću cedulju kome mora Pajtić da deli posao. I Pajtić ga posluša. Pa kako ljudi nema u crtom filmu? To stvarno, takve gluposti više pričaju, da oni više ne znaju šta lažu. Oni više ne znaju šta izmišljaju. Interesantno je da je, opet moramo se vratiti na gospodina Janković, jer je ovih dana stvarno imao dosta ovako interesantnih izjava, da je stanje u lokalnim samoupravama, kad je reč o financijama, katastrofalno, da. A Beograd je recimo za vreme gradonačelnika Đilasa bio milijardu zadužen, to se sećate, i Novi Sad je bio za vreme... I vraćeni su dugovi, Novi Sad je upakovao svoje financije, dakle, kao apoteku. I funkcioniše savršeno. Beograd je smanjio, Siniša Mali je uspeo da bez uzimanja dinara kredita vrati dugovanje grada Beograda za pola. Da i kako sada stanje loše? Pa sad se setio Saša Janković. Kad je bio Đilas gradonačelnik i kad se Beograd zaduživao, tad je bilo dobro valjda. A sad je loše. Eto, to je logika Saša Jankovića. Znači, loše je kad vraćaš dugove, dobro je kad se zadužuješ. Iz te pozicije on nastupa čovjek. Što se tiče lokalne samouprave, šta on zna o lokalnoj samoupravi? On je optužio Anu Brnabić za stvari, vezano za stvari sa kojima žena apsolutno nikakve veze nema. Znači, za sve ono što je radila Demokratska stranka, on je optužio Anu Brnabić. Pa koliko su rekli na elektronsku upravu, na sistem, evo dok naravno, nije... Naravno, ne samo to, ali radi se o tome da je ona jednostavno nikakve veze nije imala sa zapošljavanjem u lokalnim samoupravama, sa dugovima koje su pravljeni lokalnim samoupravama, niti ona bila ministar u to vreme. Dakle, apsolutno nikakve veze nema s tim. Dakle, to sve vučemo posljedice perioda od 2008. do 2012. To nasljeđe, da. I sad, on se setio sada 2017. da nju proziva za nešto što je bilo 2009. Pa to stvarno treba biti potpuno beskrupulozan. Kako je bila situacija u javnim preduzećima ranije, kako nisu imali bukvalno gde da sednu službenici, da su oni zapošljavali svoje... Počele zgrade da tonu. Toliko se naguraju, bre, ne mogu temelje više da izdrže, počele zgrade da tonu, koliko su nagurali, nosili stolice od kuće, nije bilo stolica više u inventar. Za stolice se sećam, da. Svako od kuće donese neku hoklicu, sedne tamo. Na kraju je bilo da ne dolazi ni na posao. Primaju platu, ali ne dolazi na posao. Nemoj da dolaziš, kažeš da je bez veze, samo praviš na gužu.
Lepo, dobiješ platu. To ga bilo, pa to se nije znalo, nije moglo se utvrdi koliko ima zaposlenih po javnom sektoru, po opštinama, gradovima, znači upravama. Da, imali smo nepotizam čuveni gde radi, ne znam, majka, otac, sin, snaje i ostali. Pa dobro, to je posebna tema, to je, znate, sami ima ta priča da, kako se zove, da su oni jednostavno napravili bukvalno porodične manufakture od pojedinih javnih preduzeća, ali... Bože moj, to je ono što smo zatekli, ali to je ono što se menja. I sada se neko, sada u vreme kada se to menja, neko se našao pametan da kaže, ali tako je tako stanje. A mi nismo znali kako je stanje, pa si ti našao. Ali to opet je promašio, jer to je stanje iz 2012. a ne od 2017. Mnogo toga se promenilo među vremenom. Ključno pitanje, gdje si ti majstore bio za sve to vreme? Gdje si ti bio za sve to vreme, čutao si i tuko 3000 evra mesečno i šeto kuće? I sad se setio da progovoriš. Pa ćuti sad. Predsjednik Aleksandar Vučić je rekao da će smanjiti stopu nezaposlenosti za 10%, ako se ne varam. Ispod 10%, da. A samo da kažem i podatak da je 2012. bilo 23%, tako, procent nezaposlenosti, sada je negde 13%, tako da i manje. Da. E sad, koliko je sad ta, prosto da prokrenuš na njegovu izjavu i da li vi verujete da je to moguće? Pa pogledajte kako izgleda Srbija danas. Pogledajte, pa evo, neka svako uzme i neka ne mora meni da veruje. I ne treba meni da veruje, neka veruje sebi. Neka ode na internet, neka ukuca na Google neki grad, opštinu i neka napiše, ne znam, otvaranje fabrike. Onda će vidjeti da ne postoji kraj Srbije gde nije otvorena neka fabrika. Dakle, od krajnjeg severa do krajnjeg juga, od krajnjeg istoka do krajnjeg zapada. Dakle, u svim gradovima, opštinama nešto se dešavalo. Negde više, negde manje, sad to zavisi od lokalnih samouprava. Čak i u toku kampanje su otvarane fabrike, zapošljavani su ljudi. I onda su pravili od toga cirkus, eto Vučić u kampanji, pa šta treba da radi? Da zatvara. Dakle, opet oni imaju naviku, oni su navikli da zatvaraju i sad kad neko otvara njima ne odgovara. Nisu navikli. Ono što hoću da kažem jeste da je Srbija ozbiljnom i odgovornom politikom u oblasti javnih financija uspela da sebe predstavi u svetu, dakle, na sasvim drugi način u odnosu na ono kakva je bila do tada. I kada imate političku stabilnost, kada imate finansijsku stabilnost, onda možete da očekujete i dolazak kapitala i otvaranje radnih mesta. I Srbija jeste interesantna zemlja za investitore. I vi vidite da sada veoma jaki i ozbiljni investitori dolaze, da se investicije sada grupišu, dakle, i kada je u pitanju, dakle, Novi Sad i Vojvodina, gradovi i opštine u Vojvodini, kada imate Niš koji će postati centar tog dela, najavu predsednika da će se posebno ulagati u Kraljevo kao jedan deo zapadne Srbije, dakle, koji ima određenih problema sa razvojem i tako dalje, da su se otvorile neke fabrike u nekim drugim mestima, u da Beograd sam po sebi... Da, pomenemo, da, u Nišu, klinički centar, da, posebno obavezno, temu. Da. Dakle, što se tiče Beograda, on zaista se razvija, u Beogradu je stvarno to što je uradio Siniša Mali nešto što dugo, dugo vremena niko nije uradio. I on jeste žrtva političke kampanje koja je urušila njega lično, ali niko, nikada, bez obzira na to, neće moći da uruši ono što je Siniša Mali uradio. Za samo 4 godine, bez uzimanja kredita, i to će ostati, to će se videti, i građani će tek videti. Vi u Beogradu ne možete da nađete kran. Ne možete da iznajmite kran. Svi su zauzeti. Dakle, nema gde se ne gradi. Dakle, nema ono, bageri stoje kao pre 10 godina, pa se ništa ne radi. Da, evo, postoje, čak u mojoj ulici na Vračaru, evo, mogu da posvedočim da se radi, non stop, radi, i da, dakle, ništa nije... Zaista se ozbiljno radi, ozbiljno se gradi, i Beograd jeste potpuno preporođen. I sad sledeći ti gradski izbori u Beogradu, i evo, već Dragan Šutanovac izjavljuje, suviše daleko je, čini mi se, otišao sa svojim izjavom da ukoliko pobedi, neće razgovarati sa Srpskom naprednom strankom, nego samo sa Sašom Jankovićem. A, dobro, on ima i oni su ubeđeni da će pobediti. A dobro, Saš, gospodin Šutanovac uvek ima tu neku priču da priča o stvarima za koje ga niko nije pitao. Mislim, evo, ja obećavam da neću razgovarati sa Real Madridom nakon ovog prelaznog, u ovom prelaznom roku fudbalskom. Dakle, neću razgovarati ni sa Real Madridom, ni sa Barcelonom. Ni sa kim neću razgovarati, apsolutno me ne zanimaju ni Real ni Barcelona. Mogu da pričam samo sa Bayernom iz Minhena i sa Manchester Unitedom, eto.
Moram da vas pitam za kraj emisije i ovaj događaj u Smederevskoj Palanci, i to je nešto aktualno, nalazimo se u Vojvodini, pa prosto ovaj je negde i tema, gde je gradonačelnik, predsjednik opštine, gospodin Toplica Pintorović, u maju napadnut strane čovjeka koji je iz Demokratske stranke, a sada Demokratska stranka da izjave kako se tamo prekraja volja građana, kako građani nisu u Srpsku naprednu stranku, nego je to ovaj pokradeno, i samo da razjasnimo tu situaciju, šta se tu dešava. Dešava se to da je Demokratska stranka preko svog visokog funkcionera i slike i prilike te stranke, izvesnog Kene, to je ono što prijete da će da buši gume pod predsjedniku Skupštine Veroljubu Arsiću, dakle, zadužila tu opštinu za 3 budžeta unapred. 3 budžeta. Vi ste, on je čovjek pojeo 3 godine života tog grada. Čovjek koji je od fudbalskog kluba napravio javno preduzeće, preko njega vrteo neke plate, isplaćivao ljudima koji rade u upravi. Zamislite, vi isplaćivao ljudima keš na ruke i ne znam nešto sve. Tu nema čega nije bilo. I naravno da će ta poštenjačina da se uplaši kada krenu da se otvaraju stvari, kada krene da se raspetljava klub koliko je on zamrsio. I naravno da će da uradi sve, dakle, ne bi li to usujeti. Ja tu pre svega vidim to, da se on jednostavno plaši šta je ono što će sve da ispliva, jer on vrlo dobro zna šta je radio. Mi ne znamo šta je sve radio, on vrlo dobro zna šta je sve radio. I da jednostavno pokušava to da spreči time što će da na neki način napravi ovu ili onu situaciju, da će napravi ovu ili onu većinu, da li će da promeni vlast, neće da promeni vlast, sve to manje važno. On hoće da dođe u poziciju, da na neki način ti papiri nekako ispare i da te neke stvari koje on radio ispare. Mislim, jako je teško odreći u vlasti, to smo imali prilike da vidimo svi ovih posljednjih 5 godina. Oni generalno godina. Imaju taj, kako bi mladi rekli, imaju taj trip da je vlast stvorena samo za njih. Da su oni jedino, da njih valjda Bog poslao na zemlju, da oni vladaju ovom zemlju. I da to njima valjda rođenjem pripada, valjda Kena kad se rodio, to je bio, dobio neki beleg na rođenju, da će on biti vlast celog života. I to je nešto nevjerovatno. I svi imaju tako, i svi iz tog takozvanog građanskog, te elite, kako oni sami sebe nazivaju, tako razmišljaju. Ja ne znam zašto i ne znam na osnovu čega, ali oni očigledno samo sebe vide dostojnim obavljanje javnih funkcija u ovoj zemlji. Nikog drugog. Jednostavno, o tome odlučuje narod na izborima. I ako prihvatate demokratska načela i demokratiju kao poredak i kao ustrojstvo države kao tako, kao sistem u kojem država funkcioniše, onda ste dužni da prihvatite i sve ono što ona nosi, a to je da građani svojim glasom odlučuju ko će da bude vlast, ako ne. E sad oni, kažem, ne mogu da shvate da eto, narod neće njih i da jednostavno oni eto, u opoziciji sede već ne znam koliko dugo i niko ne prepoznaje da su oni tako. Znate, oni stanu pred ogledalo i onda se sami sebi dive kako su mnogo lepi, mnogo pametni, mnogo sposobni, i onda izađu na ulicu i niko to više ne vidi. I onda opet stanu pred ogledalo i opet vide divno, lepo, sposobno stvorenje, onda izađu na ulicu i opet to niko ne vidi. Onda dođu na glasanje i onda tek niko ne vidi. I onda su oni potpuno konfuzni, ne znam šta se dešava. Imaš jedno pitanje za kraj. Vi ste apsolutno podržali izbor gospođe Ane Brnabić za premijera Srbije i verujete u novu vladu? Verujem apsolutno, jer uveren sam prvo da Ana Brnabić ima i lične i profesionalne kapacitete da vodi vladu, a sa druge strane, politiku vlade jeste definisao Aleksandar Vučić. Politiku vlade Srbije definisao Aleksandar Vučić kao predsjednik vlade Srbije u proteklom periodu. Sve te staze i puteve kojim Srbija danas ide je on prokrčio i utabao. Otvorio sva vrata koja su bila zatvorena, tako je. Otvorio sva vrata koja su bila zatvorena, izvršio ozbiljne reforme, u zemlji teške reforme, zaista teške reforme, za koje pitanje je da li bi se osmelio ko osim njega da u to kreće. Ekonomske, one najbolnije reforme. Da, i evo sad će biti povećanje. I jednostavno tako je. I sada, pa sada samo ide na bolje. Dakle, samo se povećava, pa mi više ne pričamo ni o kakvim štednjama, o smanjivanjem, tako dalje. Mi pričamo o povećanjima. Interesantno, ne idu izbori sad ove, pa da se priča pred izborom. Aleksandar čak ima tu politiku da jednostavno on čak i ne da. I kad može da pred izbore se priča na tu temu, on jednostavno ne otvara tu temu pred izbore, zato što nisu izbori motiv da se nešto radi ili ne radi, nego Srbija i njeno jačanje. Dakle, on je tu politiku utabao, ta politika podrazumeva
prijateljstvo sa Rusijom, Kinom i svim zemljama, da, i svim važnim i manje važnim i dakle sa svim zemljama na svetu, da pokušamo da otvorimo sva vrata koja možemo, a sa druge strane da jasno, vrlo jasno kažemo da želimo da budemo članice Evropske unije. Dakle, to je ono što je politika. Politika jasna, čistih računa, bez, kako bih rekao, skrivenih nekih namera koje su takođe pravile štetu Srbiji u prethodnom periodu, gde se jedno pričalo u Briselu, drugo u Vašingtonu, treće u Moskvi, kao da oni međusobno ne komuniciraju, pa kao da neće da saznaju šta se pričalo. Predsjednik izjavio čvrste veze sa Rusijom i put ka Evropskoj uniji, to je nešto apsolutno, što Srbija nalazi trenutno. To je naš put. Što se ekonomije tiče, tu je stvar jasna, dakle, ozbiljan i odgovoran odnos da se prostremo onoliko koliko nam je pokrivač dugačak i da na taj način podržimo Srbiju. Dakle, to je ta politika, vlada će biti u tom smislu vlada kontinuiteta i u tom kontekstu, dakle, apsolutno imam poverenje da će ta vlada doneti dobro građanima Srbije. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom, da vidimo sledeće nedelje. Prijetno večer.